krenemo sa još jednom novom klipu. Sa nama je Grga. Ćao. Sa kanala Grga. Inače on je malo smoren jer snimamo po drugi put klip. I danas će možda budu dva klipa jer imali smo samo 3 časa najbolji učiteljica, znam. Danas ćemo da igramo Magarac challenge. Ako ne znate šta je to, Grga će da objasni. Sedimo na podu i gađamo se. Kome ispadne lopta, on je M. I onda sve tako dok ne stignemo do Magarac. I ko prvi stigne do Magarac mora da se razdere. 3 puta Ja Magarac. sam Magarac i sve, i to mnogo. Mnogo se dere. Glasno. Da. I hajde da krenemo na challenge. Usput, on ima svoj kanal. I kad bi barem stigu do dane suba kao ja, bilo bi ekstra, subujte ga, preplatite mu se, ili tako. I po novom videu pokušamo 5 lajkova. I, pošto rekao sam već da njemu bio rođendan, pre nekoliko dana u komentari napišite srećan rođendan. I hajde da krenemo na klip. Ajde. Jeste. Jeste. A, nije. Ma, G. Ima ma, on, mag. O, ne, ostavlja. A ovdje nema ni samo nogi se. Dobro, ajde. Onda igramo iz početka. Ajde. M. A nisam stala. Dobro, daći tako. Rekao si sam da nema stalno. Ne važi se, izvijek. On ima ma, a ja. Sad ti nisam kriv. Ma. Kola projekte. Neću da rezultati. A da, nije se važilo. Važilo se. Što? Ajde, ne. Ti imaš ma, a ja mog. Ljudi, ovo će izgleda ponovo da bude klip odrastanja. Mag, a ja imam M. Nije. Znam. On ima maga, a ja M. Ne, ja imam ma. Jer imam M ili ja? Ma. Ma. Ti imaš maga. Ljudi, ovo će ponovo da bude odrasanga. Ajde 6 lajkova zato što je odrasanga. A, jeste. Jer je bijelo. Magar. Ljudi, R. Još ac. Nema da se dere magarac. Ja sam magarac. Koliko parti igramo? Jedno ili dve? Koliko ću? Da bude duže klip, evo 2. 6 puta ima da se dereš magarac. Ne važi sad. On ima maga, R, a ja ma. O, još jednom, još C. Nije, ne važi se. Srećna sam što će ovo da bude na YouTube-u. Idemo još jednu puta. Sad ako on izgubi još jednom 6 puta magarac, a ja sam on. Jer je luzer. I pop. Ljudi, tako vam se manipuliše ljudima. Ništa. Ovo sam ti da ti dam. Ajde. Ko? Oću U noge, a? Oće, a ja sam u koleno. Tako na zemlju malo. Ajde, ma. Jeste. Ma.
Mama. Mama. Mag. Maga! Sada ćeš u noge da se gađaš. Hoću. On ima ma, a ja mag. To jest on ima mag, a ja ma. Mag. To jest ja imam maga. Ma. Ne važi. Ne važi. Maga, mag. Magar. Čekaj, pa ti imaš maga, maga... A ti imaš još R, pogodio sam se. A ja imam mag. Kako zar ja nisam imao maga? Mag, bre. Dobro, dobro. Si malo Maga. Ima sad mag. A ja mag. Znaš. Maga. Daj si pošla. Nije. Maga, mag. Mama, ti si tako unišliša. Ajde, maga, mag. Maga. Ne. Idu kola, ljudi. Idi gore, ja. A, parkira se to. Kako se mega manipuliš od ljudi. 6 lajkova, znači, ako ga i ovo pobedim, možda 7, ali ne, 6 lajkova. Opet se derem 3 puta magarac. Ne, 6 puta. Nema. Prvi sam rekao. Skotaš da se... Daj. Voli me pip. Bali me. A sad ne mogu na sam delu da stavim. A to je bilo. Magar. Nemoj. Ja imam maga, a on magar. Biće odro sam. Aha. A biće... Pip. A moj pip. Ma, biće 100% da ti ga... Ja bi... Bijem. Baš u noge, a? Aj, ti si ovako uvatio, a da je bilo ovdje ne bilo. Magar. A! Bez C. Ovako. Dobro. Dari se 6 puta. Dari se 6 puta. Deri si 6 puta. Deri si 6 puta. Ne, ja sam magarac 6 puta. Ajde. Ja sam magarac, ja sam magarac, ja sam magarac, ja sam magarac, ja sam magarac. Ja sam magarac. Jeste. Konačno se priznam. A pera je pip. A pera jede pip. Evo ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Dođi Grga. I ponovo napišite u komentarima srećan rođendan, posjetite njegov kanal i dostavite klipa like, share, Subscribe. Ćao!